Ja reci jedan broj do 10, brzo neko, ajde. 7. 6. Eto, startam, ajde. Nemoj ništa, Discord, ništa, samo igraj, samo budi dobar, igraj, znači kad budemo nokani, ti nas digni, pokupi nam sve metke i sve ove healove, samo to nosi, ništa više. Puške ti ne trebaju. Na jedno pita na čovjek nešto. Na Erangel. Jo, vidi ko skače, ekstra. Au, pa vi ste znači odlučili ovaj game baš odigrati, a? Znači... Ko je to značio Ligi? Aj Ligi, znači sad gledaj kak se skače. Bože tebe se molim. 800, 700, bojte redi. Sad. Gledaj, si vidio? Darija, kuš ti? Hajde spusaj na dole jer tamo ne možemo doći. Hvala. Evo tu idemo, glovo. Aha, tu. Imamo dvojicu lijevo. Odmah tamo na njih idemo. Nemojte bježat ljudi, idite na njih. Koliko neću bježat čovječe, šta ću, pa neću valjda pucam po ljudima. Pogođen. Jebim od... Tamo je jedan, penje se gore. Ubite ga neko brzo, brzo, brzo. Dobro večer, dobrodošli dragi go... Molim? Ko je to rekao? Vato, idemo za tom, idemo ga znači poesat. Uuu, šta je ovo, šta se ovo roka ovako? Jo, ovo je tu još jedan lik. Jo, vato, tu iza plavog kontejnera još jedan. Uuu, neko me puca, ali ne veze. Morao sam dovršit njegovu kolegu. Ljudi, šta ćemo, di ćemo, kako ćemo, nemamo ništa, a? Zona, 1000 metara, to je to. Ma blizu je to. Ovo mi se ne sviđa. Ma nema veze. Sam neko ne pucije. Jedi govo na kogod daj pa uput. Ligi, nemoj mi to radit. E, vato, iza tebe lik ide. Nemoj zezat. Bogem. Bog. Pozdravi. Tu je lik, pazi. Da se ga pozdravi. Aha. Rekao je, o da. Ljudi zona, ljudi zona, ljudi zona, ljudi zona. Uuu, jedno Marko. Se. Traži auto. Ma trčim, brate, što ti je. Stigne me. Ajmo ljudi, još 900 metara do zone. Ne, moj ligi, pogide ti. Ne. Dobar, Bože, dragi. Ja tipka. Desi se. Vidimo se, Dario. Jedan lik. Gdje? Gdje? Gore na... Gdje? Zgradi. Nemoj za... Aha, jest. Dobio u glavu, ja. Dobra bomba. Gore. Bacam gore molotovlju, pazi. Kako? Pazi, pazi, mrtav. Pazi. A sam bacio, ne do bog nikom. Zona 500 metara, idemo. Halo ljudi, dva bagija. Ma što će nam bagi? Je bagija mi krenuli. Rekreativno. 500 metaka, PP6. Ja sad počnem pucati, ne stajem, znači... Skroz do dobrog mesta ne stajem koliko mogu pucati. Ja, prevrnem se. Što ovaj čovjek radi? Glavo, možete se zaustaviti ligi danas? Da ga parkiram. Ne do bog nikom takvog parkiranja. Branka, Branka, Branka. Branka. Reci mi o Branka. Radiš ti. Pa pošto treba da dođem. Pa ovaj, samo ste. Jebem te usta. Mogao si uzet moj skar, ma mogao sam. Evo i tebi, Famous. Treba će ti. Oh, hvala ti, znači 500, 600 metaka imam samo. Ovo ti treba stigno. Oh, quick drop za pištolj, hvala ti, ovo idem po njega. Normalno, da treba pokupi, pokupi. Normalno, normalno, evo sekom samo. Šta idemo na... Uzao sam ga. Stani, vata. Neko bacio smoke, ja vam koli je. Uhacendi. Ne jedina prašina od ovog vjetra je. Izao. I kad će drama s Ligijem, pa sad će to brzo. Ja Ligija u sekundi živciram, da se kreći sve ništa. Koliko sati? Koliko sati? 7.20, sad u 7.22. 7.24. Ja vidim ovo još 5.56. Pa to je to. Ja ne budem ni sad skupio 700 komada, neću imat ni jedan. Hajmo u zonu, hajmo u zonu. Oj brate, hoću prekinit trča, sad ćemo ubit prvi lik na kojeg naiđem. Ček da počnem metke polako bacat. Veliki pozdrav za... Acomira. Jel treba nekome petice ljudi? Jebote kalaš. Ne treba. Hajmo u zonu ljudi. Jebote. Ulazimo u San Martin malo.
A i u red zonu malo. O, sad sam bacio previše metak, čekaj, da se vratim. Onako yes. Koda red zona vam. SPS. Sks, može meni sks. Sks. Dva sksa. Sks, eto meni tamo. Neću da uzimam kad nemam scope. Imam mini, brate. Imam dva puta. Evo uzi, evo mini tu gore, ko će, hoće li neko mini? Uzi ti. Mini, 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 suknjače. A nema što kad igraš s bolesnicima, džabe, tebi. Znači, bož, move me, kaže Acomir, Acomir, nema. Evo ga, sad je tu, sad gledaj, sad pratiš kako se priča. Joj, bože, dragi. Ja, odmah će nas neko ubiti, odmah, ja nemam tri dana napretka. Acomir, progovori. Pozdrav svim. Ja, bože, sad ću, ovaj, koga sad ga još moram i pozdrav, majko. Šte bre, mama? Neka darija. Ko to puca? Nije, lik na brdu gore, evo ovdje. Pa što mi sad to govoriš kad prelazim tu, joj vata, joj ubit će me, čekaj. Gdje? Gdje? Uti sunce, ko puca ovako, s minijem bre, hvala. Znaš koja je mana Dario što imaš 500 metaka brate, što ne možeš ništa drugo pokupiš. Pa šta ću da pokupim, Acomir, imam sve glavo. 10 bandaža, 3 energy i 500 metaka. Ja 300 imam. Ligi, šta je njemu danas, ono nešto počeo, ne pojma da malo... Ma puko, hoće se družiti, preš si sa mnom, eto šta je, ne znam. A daj bre, vata, nije zbog toga, brate. Je, boga mi zbog toga, samo zbog vata. Probaj cijeli dan sa mnom. Ajmo tu na ovu kuću, glavo, tu sam kupio apartman da ti pokažem kako sam se smislio. Ajde, eto me. Ajde, Bujrum, kahve ću skuhat, razvuću deku, ajde. Ispeću, ne ispeću kahve, ajde. Hoću nazvati selam kad uđem, hoću. Ajde, ajde. Čekaj, sam malo, čekaj da vidim gdje se ulazi, tu se ulazi. Če, housemeister me jebe nešto cijeli dan, nema mira od njega. Skoro za njih sprat. Kaže, kupio apartman, a nema nigde prozora, to ti je čitao zgrade. Ima, brate, to je renovacija trenutno. Pa, renovacija već 6 godina, to je tako. Čuti, vidi ovo balkon. Ligi, ajte Bujrum, Ligi. Komšije! Slušaš tu odjeku? Alo! E! Alo, pa kak ti izlazi napolje, vata, izlazi napolje. Kako ulaziš tako u stan, ne kucaš? Ti sunce. Aaa, čovjeka. Tek da, pokucam. Oh, dobar dan, gospodine, ulazi. Dobar dan. Neko me... neko su one smeđe zgrade preko. Dobar dan, gospodine. Au. Kako su komšije nervozne kad se zapuca malo. Eno, u hangaru su, ovdje ispred. Pazi, ja vem. Kako me je roknu, li? Sad ću ja njega roknu, pazi ovo sad. Znači, skinuo me golog. Čekaj, Vato, evo, dižem te. Hajde, dizat ćemo jedan drugog, sad ti pokušaj pa se vrati. Čekaj da se hila. Ali samo idi odmah, ne moraš ništa healat se. Acomir, još igra s nama ozbiljne gameove, Acomir. Da... Ajde može, jedan, dva game što je. Jo, bože sad ću. Yes. Vato, ja ti ćem vam po svom. Sačka, samo me drži tu. Kad me obori, sad digni me samo. Ja ih ne vidim. Jo, dobio u glavu. Vato, ne smijemo oba dvoje pucat, to. Jebim ti majko, ajde samo me digni sad. Ne može on danas, pogodi koliko mi puta možemo dizat se međusobno. Neću se ni healat sad, šta ću healat kad me obori? Čekaj, potrej Vato, ja bi malo pucat za streama, boga mi. Stani, healaj me ti, samo malo. A što li vi rade? Ofulume. Samo malo da me digneš sad. Čekaj Vato, čekaj. Ej, mora ti izaš. Hitna! Da. Vidim u šešira. Dram hita 500 eura. Čekaj, ja ću ovog. Vidim u šešira, vidim u... Sam iz nemoj guzi se okretat, Ligi, molim te. Kako ovo izgleda brutalno. Došli su se makli sad, ne? Pa počeli su rašat, a ne znaju oni da se mi dižemo. Jel zna neko di su? A, može neko da me digne. Ja zna di su neko, u kojem hangaru? U hangaru. To sa ga je dup. Da me digne, Ligi. Slobodno me diži. Pa kut ne mi si vidiš.
Nemojte se healat, samo on nas obaraj. Hvala. Nemoj nimeta kako ga se mi puta možemo dići. Bogam. Hamo sić, jebat će nas zona, jara. Morat ćemo skakati. Jebat će mi zona. Jo, znam šta će mi vratiti. Odu sprat niže, on će se sjebat kad me vide dal. A, eno ga na prozor, još čeka. Aha. Jesi luti? Može da me digne neko. Au, kako vas ljudi. Ja sam jedan skinio. Znači, ja ne znam šta vam je ljudi. Jel zna neko gdje su oni, molim vas? U hangaru ispred. Hangar šesti put je rekao vatas. Pa ali koji hangar? Aj, može me, oborio me neko, može me dići. Iglano. Ne vredi njega dizat, njih ostavi tamo, tako. Pazi ovako, likovi imaju AVM, N24, KAR, SKS. Ja mislim da je, ili grešim. Ja SKS imam, oni imaju... E, ali znaš što je dobro, ako ima AVM, onda više nema metaka. Raspoko sam se, brate, mili. Imaju MK, nema veze. Kurec. Ja znao sam da će na zona jebat, gledaj, ne možem ja sad izraditi. Momci, naša je zona, samo ih trebamo čekati sad. To je to, oni metaka više nemaju. Oni metaka nemaju, mi imamo 700. Ponio dara, dar je za 4 game. Eto ti, Aco, mi ne vidi sad. Svidi, oni metaka nemaju, Aco. A mi... Ja sam se raspakao, Boga! Čekaj, ovo je taktika valjda troši njih u municiju, to je neka fora. Sačka da me ovo... E, a mi bataljon možemo napraviti. Još jedan hitan. Danje, noktan. E, aj spustite se vi dole. To je faktor iznenađenja za njih. Ne. I nijednoga ne pogodi. Ma nema veze, to ja znam da ih zastrašim, znaš, oni će sad gledat odakle ovom toliko metaka. Dario, Dario, to sedam sam ži... Dignite ga, dignite ga. O, najbaći mati. Dario! Reci. Digni me. Počuti. Digni me pao sam, što ima metaka da... Ej, padam brzo, aj diži. Evo. Ja mislim kad mene oborili da bi iz dva puta, dvije sekunde, bio bi mrtav. Momci, nemojte više vjeriti kroz prozor. Ne znam stvarno odakle mu meci, upravo ovaj dečko, odakle mu meci. Sad M24 ima, ne znam gdje ja vem, šut ja vem. Nema više ja vem. I da oće, ne može pucati. Ja ovdje sam ja. Momci, meni treba neko dići ako može. U zoni sam. Vidim, dobre, tamo neko prilazi. E pa, prilazi. Čekam, bate. Da se healam. Pa boga, mogli su pričekat sam da se healamo. Što za govore? Dosta. Eh, naša je zona, samo sviđite to kod mene sad i čekamo ih. Sviđi sprate. Još toplaka jebote game. Ne, pa vata ne smijem tu biti. To je vani. Što? Brate, pa hladnoća. U pustinji, pa zna ono biti u pustinji, dobro si. Udari, propuh jebote. E, ali ima košta za healanje, molim vas. Imam ja. E, pazi, pretrčava ovdje. Oni su u hangaru svi. Nisu, jedan je tu. Gdje? I tu iza ograda ove željezne, evo. A, izašli su znači, pa da, nema veze. Eno ih ciljaju, svi gledaju. E moj, Dario. Može neko ući ako mu nije bedak tu unutra. Kako ući sad, bolj tjedan? E, moj ti. Ne, nemoj, ovaj cilj. Ja sam falio. Moj nek cilja, njega moram dići. Ja vam nisam u zoni, ovu kurat. Ej ljudi, meni je ostalo 500 metara, ja moram počet pucat odmah, moram to potrošiti. Ima li neko samo smog da baci na vrata? Imam ja. Evo sad ću... Hajde baci na vrata smog. Da izađem napad, ovdje ne valja, zagušivo je. Aha. Sad gledaj kak se plaše protivnici, ja sam pucat tu. Dođi namo. Ovo je naša zona, odmijem. Daj da uzmem ovo, Dario. Evo. Izađi na ogradu.
Ajmo uzeti. Hoćemo po smoku malo kucati. Pa što su smokali, ustaje ih ima. Sačkajte, nek priđu, pusti. Prišao jedan. Baca bombu. Aha. Ja ću ga abort. Baca bombu. Evo bombe. Desno imaš jednu, imaš desno jednog tamo. Koliko ću te puta rozgao? Prilazi ti jedan, do grade ti je došao skroz. Dobro je. GG. To! Ne seri! To, brati mili! Joga, to je to. Šta je ovo bilo, ljudi? Idi, beži. Je to njih zona poubijala? Ne, ovo je najjači chicken ikad, to je to ljudi. Idi, beži. Ti ubio jednog, ja jednog, ova dvojica ubio nekako, valjda. Da. Jao. Šta je ovo, ljudi moji? Šta je ovo? Ovo je najjači chicken ikad, brate, ozbiljno. Acomire, jesi vidio kako se gleda Acomire, ova igra? No, najjači pile. No comment. Opa, jesu mi li tu, pa gdje sam Suze me oblile. O, bagru, ja sam oplakao ovaj game dva puta.